Praktično je bio problem jer mnogi poljoprivrednici, to jest ljudi koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, imaju vozila za koja nisu u mogućnosti da obezbede dokaze o vlasništvu, odnosno poreklu vozila. To su vozila izuzetno stare proizvodnje ili su se često menjali vlasnici ranije. Mislim, uvek je bila obaveza registracije vozila, ali su se ta vozila uglavnom koristila van puteva i nisu nikad ni registrovana. Umeđu vremenu, dokumentacija oko vlasništva koja je potrebna za registraciju izgubljena i sad ti vlasnici praktično nisu bili u mogućnosti da podnesu zahtev za registraciju. To jest, mogli su da podnesu zahtev, ali zahtev je bio odbijen. Znači, ovo je na neki način izašlo se u susret tim poljoprivrednicima da mogu svoja vozila na neki način, da kažem, legalizuju. U prevodu, ko nema papire, može da registruje. Tako. Po našim evidencijama, mislim, mi nemamo evidencije o tome, ali po tome koliko su se građani raspitivali za postupak registracije takvih vozila, pretpostavljamo da će veliki broj zahteva biti podnet. To se pogotovo odnosi na traktore i kombajne. Kombajni nisu, maltene, ni jedan nije registrovan na teritoriji opštine Pirot. Znači, sve mašine koje se koriste prilikom obavljanja poljoprivrednih radova, bitno je naglasiti tu da se ne odnosi na radne mašine koje ne služe za obavljanje poljoprivrednih radova, tipa viljuškari, rovokopači, buldožeri, utovarivači i tako, pošto se ne koriste za obavljanje poljoprivrednih radova.